Da ste pravi prijatelji, nazvao bi ga u toj pauzi, prijateljstvo nije ulaganje s jedne strane, već obostrano, možda je san upao u depresiju. Stefke je taj koji je zvao. Ja zovem, ja cimam, ja sam zvao zadnjih 4 godine svaki dan. Ja sam taj koji je zvao. On je taj koji se nije javljao i on je taj koji se više meni ne javlja. Ja sam njega zvao, ljudi. Svaki dan da ga pitam kako je. U najgore njegovo vreme ja sam bio tu za njega. Ja sam bio tu za njega, ljudi. Znači, ja sam uvek bio tu za njega. On se nikad nije aktivirao da se javlja da pita šta se radi, kako je. U zadnjih godinu dana svaki put. I to je istina.